Sve je dobro kad se dobro završi, reklo bi se i za rukometni klub Mladenovac, koji je jako najmlađi sportski kolektiv na teritoriji gradske opštine Mladenovac, uspeo je da sačuva ligaški status u prvoj ligi Srbije. Miloš Berisavac, predsednik rukometnog kluba, evo večeras ovde na druženju sa mladim rukometašima, svečana večera, tako kažemo, u restoranu Vasilić. Pa kao što ste videli, ovo je jedna snaga ovde u Mladenovcu, rukometni klub nikada nije postoji u kontinuitetu 5 godina. Znači, 5 godina smo izdržali, idemo dalje. 10-godišnji plan je da uđemo u Super A ligu i da animiramo što više mladih ljudi da se bave rukometom. Jer rukomet je jedan zdrav sport i pozivam sve Mladenovčane da svoju decu preusmere u rukometni klub Mladenovac, posebno u letnjem periodu gde nećemo naplaćivati članarinu i 2 meseca će biti besplatno treninzi za sve najmlađe Mladenovčane. Rekao da dosta je bilo turbulentno, dosta je bilo neizvestnosti, ali ipak uspeli ste da sačuvate ligaški status, eto, u toj početnoj fazi, u tom takmičenju. Tako je, znači ovo je prva godina da smo se mi takmičili u prvoj ligi Srbije. Mladenovac se nikad nije do sad takmičio u prvom rangu takmičenja, to je inače drugi stepen takmičenja u državi. Gradski sekretarijat za sport je prepoznao to, mi imamo plaćene termine u sportskom centru, tako da imamo, da kažemo, neku osnovu da možemo da treniramo. Kada bi bio još neki termin više, bilo bi mnogo bolje. Rukometači Mladenovca večeras eto imaju razloga za zadovoljstvo. Sačuvali su ligaški status, trener Bojan Maksović. Gospodin Maksović, bilo je dosta turbulentno, rekao kao i u razgovoru sa gospodinom Berisavcem, ali bilo je tu i dosta nekog spleta nesrećnih okolnosti. Čuo sam ovde ovako u razgovoru sa igračima pre ove svečane večere. Pa jeste, mi smo bukvalno krenuli sa jednom ekipom u početak sezone, a sa drugom smo ekipom završili. Mi smo ekipa sa bukvalno najviše licenciranih igrača od svih ostalih ekipa. U toku sezone smo pravili tim, pravili igru. Mi smo na početku sezone zamislili bili da nam kostur ekipe budu ovi momci koji su prošle sezone, generacija 2004-2003, igrala tu juniorsku ligu, ligu mlađih kategorija Beograda, i sa 2-3 iskusnija igrača da uđemo u ligu kao i da osvojimo ovo što smo u stvari osvojili, da sačuvamo taj ligaški status. Međutim, spletom nekih nesrećnih i srećnih okolnosti desilo se to što se desilo, da nam je jedan igrač prvo upisao školu u Beogradu, polusezonu nije bio tu sa nama, jedan od najboljih igrača mladih, da je na polusezoni napustio nas, otišao u Metaloplastiku i igrao u Super Ligi. Još jedan igrač nas je napustio, bio u toku sezone zbog obaveza na poslu. Umeđu vremenu smo angažovali nekoliko igrača koji su ranije igrali u Šamotu i u Beogradu u ovim superligaškim ekipama, tako da smo u toku sezone sklapali bukvalno ekipu i tek pred kraj sezone je to došlo na svoje. Prosto što vas prekidam, ali čuo sam ovde u razgovoru, a i ono što smo mi medijski pratili, da je to bilo neverovatno veliki broj utakmica na jednu loptu, da tako kažem. Pa da, to sam sad upravo hteo da kažem. Imali smo tu nesreću da, iako imamo relativno malo treninga ovde u hali, 2 treninga nedeljno, što ja mislim da je nedovoljno da bi, kako se zove, ozbiljno nešto radili, bar 3 i više treninga da bismo mogli da nešto ozbiljnije malo to radimo i ozbiljnije se bavimo i taktikom i svim tim stvarima. To je došlo, na jedan trening ne dođe nekoliko igrača, na drugi, i bukvalno smo imali da nemamo ekipu, kostur te ekipe koji treba da igra, da pripremimo utakmicu, da se desi da moramo da improvizujemo na samoj utakmici, i desilo se to što se desilo, da eto, ja sam večeras, ja sam mislio da je to 10 utakmica, znači 13 utakmica smo izgubili sa jednim golom razlike. Znači, da je to bio promašen penal na kraju utakmice, promašen zicer, imali smo zadnji napad pa smo izgubili loptu, primili gol, eto tako. Mislim, to je i realno, jer nama je, osim Vujanovića koji je internacionalac bivši, svi ostali momci, niko nije stariji od 22 godine, nisu u tom delu iskusni, nisu bili nosioci igre u ranijim tim nekim generacijama, znači došli su i ovde, stiču svoje iskustvo, tako da mislim da smo mi napravili jedan dobar kostur za sledeću sezonu.
možda ćemo se pojačati sa možda jednim ili dva igrača. Mi smo u zimskom prelaznom roku doveli Bili Simonovića, veterana jednog koji je ranije igrao za Šamot, međutim eto na prvoj utakmici protiv Lava on je povredio petu i nije mogao da se pridruži. Mislim da nam je on tu bio, falio nam je tako jedan, još jedan iskusni igrač pored Vujanovića koji zna da stane na loptu i da da preuzme odgovornost na sebe da to odradimo. Ali sve u svemu možemo da budemo zadovoljni. Vidi se tu već fizionomija i ekipe, i igre, i u odbrani, i u napadu, tako da uz jedne dobre i kvalitetne pripreme pred početak sad nastupajuće sezone, mislim da smo već, sad imamo u prednosti, smo imamo odigranih već nekih 30 utakmica u nogama, zajedno već se malo poznajemo, imamo te neke taktičke uigrane stvari i u odbrani i u napadu, a to nismo imali na početku ove sezone.